U novom danu u susret nam ide naš verni prijatelj EnergyNet. Oni će se pobrinuti da Perićima obezbede ono što nikada nisu imali. Grejnim i rashladnim Bergen uređajima poboljšat će uslove života i tako sačuvati zdravlje porodice. Deca će moći sa radošću da dočekaju svako godišnje doba. Došli su momci iz EnergyNeta na ugradnje, tako? Neša je tu. Tako je, da. Predstavlja EnergyNet ovde u Kotežu i Krnjači. Dobrodošao, Nešo, sa svojom ekipom. I još bolje vas našao. Nešo, da. Reci mi, je li imamo mnogo posla ili pa kakva je situacija? Pa danas će biti gotovo sve. Možemo završiti sve? Da, završit ćemo danas sve i Bože zdravlje da pustimo da ljudi imaju grejanje. Dobro, vi znate da je EnergyNet apsolutni lider u oblasti klimatizacije, ventilacije, instalacije i grejanja. Bergen, uređaj koji smo ugrađivali u više kuća, je apsolutni šampion. Možda je jedan od najboljih uređaja. Zašto? Zato što je funkcionalan, estetski je lep, a pored grejanja ima i opciju za kuvanje hrane, je li tako? Tako je, da. Znači, vi zajedno sa nama stvarate bolji ambijent za život tih porodica. Evo ruka. I možete da krenete da radite. Za manje od 8 sati rada ljudi su uspeli da sprovedu potpuno centralno grejanje u donjem nivou kuće porodice Perić, to jest Dragana Perića, domaćina. Domaćine, sve sobe su ti pod radijatorima, u kupatilu je sušač i odavde sve greje ostalo. Ovde su nazad, jel da, kompresori, nisu kompresori, nego ovi, kako se zove? Pumpa. Jest, i sve je vodu odatle gura i nabija temperaturu i imaš potpuno centralno grejanje u donjem nivou kuće. E sad, da li ovo radi? Smemo da probamo? Smemo, naravno, sad. Daš da nek zapali prvo. Ajde, domaćine, nek ti je sa srećom da vidim zapali. Ovaj prizor ugrejao je srce Miodragu. Otkako je prebegao sa Kosova, ostao je bez svog ognjišta, misleći da nikada neće uspeti da se ponovo skući i da to mesto nazove pravim domom. Kada se ljudi velikog srca udruže, sve postaje moguće. Tako su EnergyNet i Termorad obezbedili uslove koje je Miodrag oduvek priželjkivao, jer je kao roditelj strašno patio kada se njegovo četvoro dece smrzavaju. Ajmo da vidimo da li ima dima. Pusti cug, ajmo. Opa! Prvi dim, ej! Tu, da se prekrsti, hvala ti Bože. Hvala ti Bože. Evo ti, sine, kad pustimo prvi dim, znači da će biti grejanja. Nego će se i ogrijat. Pogledaj kako lepo, brate. A, neke sa srećom, brate. Termorado, kvalitet na nivou. Jest, i Termorad, i EnergyNet. I sve firme velikog srca su se ovde okupile da ovom čoveku pomognu, da njemu spasu život, njemu i njegove deci. Daj jedan aplauz EnergyNet. Momci, hvala vam najlepše. Srećan put, vidimo se na sledećoj lokaciji.